ako stvari ostanu ovakve kakve trenutno jesu, s obzirom da roditelji mogu da menjaju odluku bukvalno do početka školske godine, a to je 2. septembar. Za sada imamo 120 učenika, što bi značilo formirali smo 5 odeljenja na nivou prvog razreda i po svemu sudeći situacija će tako i da ostane do kraja. Kada su u pitanju predškolci, koliko ove godine? Kada su u pitanju predškolci, ove godine, za razliku od prošle kada smo imali 3 grupe, ove godine imamo 45 učenika i ta cifra je promenljiva jer ima neka deca koja su odložila prošle godine polazak u prvi razred, pa su opet ostalo u predškolskom, pa sad sa njima bi trebala ta cifra da bude negde 47 možda ili 8 čak, a nama za formiranje 3 grupe treba 51 učenik i tu bukvalno imamo, da kažem, mali broj dece koja nam fali, 4-5, s tim što imamo otvaranje novog odeljenja za predškolsko u Poljskoj Ržani, tako da sa tim brojem dece smo opet na 3 grupe i time izbegavamo da imamo tehnološke viškove što se tiče vaspitača. A kada su učitelji u pitanju? Kada su učitelji u pitanju, nemamo tehnoloških viškova, sve je popunjeno, čak zbog odlaska jednog kolege u penziji i ako ne dođe do gašenja odeljenja u Petrovcu, znači bit će sve popunjeno bez tehnoloških viškova.